I pozdrav svima ljudi, vrate. Opet smo u klipu. Znam ja da sam najpopularniji i pustite me više, snimat ću gameplayove. Znači, pustite me na miru. A sad je vrijeme da pokažu jednu aplikaciju koja će vam prdati po licu, ali se Voice Changer. Da vidite, sad ovo prdi nešto. S ovim možete da jebavate, evo, s ovim možete da jebavate zvuk u vašim video snimcima, da vas ljudi ne prepoznaju, inače ako neki drug hoće da vas vidi, vi neće imati pojma ko je to. A ne znam kako se to izvodi, ne znam, jebi ga. Evo vidite sada sve ovo lepo. Jebe mu ljeba, sad neće. Dok ste vi tu neće, ali kad sam ja sam s ovom aplikacijom onda hoće. Inače vi ste dosadni više, dosađuje me ti. Memorio je puno. Zatvori. Ja vidite, to su neka se papa dera u pozadini. Hoćete da zovem policiju ili hitnu pomoć? Aha. Znači možete se zesta s ovom aplikacijom, znači... Ooh, these characters are pretty sweet. I really like this guy. Uplašio je Lord mobil. A vi svi u sljedeću aplikaciju, znači ući tu samo pa je prodavnicu kud ste. Čekaj na šaplju, da mi niko ne čuje. Voice Changer. Čekaj. Voice Changer Light. Evo vidite, znači ima tu dosta. To je ovdje. Bolje. Naravno da boli. Vi nećete prdeti u klipu kao što, evo, neka budala se dere u pozadini, nju ignorišete. A mi ćemo sada da pustimo video i poslije ćemo da podelimo sa našim